Gospodine Toliću, mi treći put dolazimo na vaše, ili kako dođemo, uvek je nešto novo. Ovo što danas vidimo, rekli bi da u sportskom žargonu sve je spremno za početak. Otprilike tako, sutra ćete četvrti put u 10 ujutru kad bude podela placeva, kad bude licitacija. I znači za sad ono što je važno da smo mi skoro sve ili sve završili, dakle u toku sutrašnjeg dana će proći sve komisije koje će pregledati sve ono što smo radili. Ja se nadam sutra nam izdati upotrebne dozvole, jer bez upotrebne dozvole distribucija ne sme da izvrši priključenje struje. Verujem da će to sutra biti završeno i da mi verovatno u subotu ili priključimo ljudima i struju i da od ponedeljka, nedelje, ponedeljka oni krenu da postavljaju svoje radnje. Ovo je veliki posao. Ono što ja laički mogu da vidim, to je da stigla je voda, ovdje se pravi neka prostorija, pretpostavljam što biti za vaše ljude. Vidim radnike distribucije, vaše ljudi ovdje ove trake stavljaju, pretpostavljam, obeležavaju, sređuje se zemljište. Ispalo je mnogo više posla nego što smo planirali. Na sreću, kažem, smo računajući da će biti dosta posla, smo stavili 2 miliona u naš troškovnik i mislim da ćemo su taj iznos upuniti, ali je stvarno bilo puno posla, pre svega za naše ljude koji su ovdje 10 dana i morali su grade puno toga. Dakle, ovdje će biti toaleti, bit će 7 toaleta, na 4-5 lokacija će biti razvedena, već je razvedena u stvari voda. Gledamo da ljudima to bude što bliže i da im je nekako najizgodnije. Puno toga smo ovdje morali da izravnamo, da šljunčamo, pre svega za vejnike, za šatre, za kafane, jer tamo ipak stolovi moraju biti nekako na ravnom. Tako da se puno toga radilo, postavili smo i rasvetu, bit će 9 reflektora koji će osvjetljavati ovaj prostor. Vidimo ove kutije za struju. Da, to su priključni ormani, dakle svaki potrošač, svaka radnja će morati iz tog ormana da se priključi, ima ih 17. Evo sad ste ovdje, sečete i neko drveće. Da, uklanjamo ova rizična stabla, pošto će ovo sve biti parking, ovako otprilike kako su sad vozila tu naparkirana, samo tu je parking malo boljim redom. Celi taj potez od ulaza, pa sve dole dođe do onog šuta, će biti parking. I ta lokacija evo sad izgleda vrlo lepo, vidjet ćemo da li će doživjeti. Te trake obeležavaju gdje će biti radnje, gdje će biti ulice, prolazi. To će biti važno za sutra, dakle da svako pronađe svoje mesto. I eto, kažem, lokacija je lepo sređena i bolja je teritorijalno gledano nego li ona, a vidjet ćemo kako će zaživjeti. Mi smo uložili stvarno veliki napor. A i dosta novca. I dosta novca, tako. Pretpostavljam da će nešto od ovoga ostati fiksirano i da ćemo idući... Da, pa tako je, ako to zaživi i bude ovdje naredne godine, sva ova ulaganja će biti trenutna sada i nema ih više. Naredne godine možemo opet nešto šljunčati, nešto podizati na viši nivo. Inače, ovo što smo ove godine radili, to je za stalno i to je trajno. Da poručimo odavde, navike se teško menjaju, ali kada budemo shvatili da je ovdje mnogo bolje nego što je bilo tamo... Pa da, dobro, vidjet će ljudi sad kako će dolaziti do ovdje. Pirot to nije prepun... vaša stvar, pitat ćemo. Da, ali Pirot je ipak prepun automobila, otprilike već imaju neki prevoz. Ono što je važno za one koji nemaju automobili ili bi izbegli automobil, možda idu tamo u kafanu, da. Jel ne treba da voze, bit će autobusnih linija, ići će na svaki sat pitati... vremena. I to je otprilike to. Koji kapacitet parking mesta ste? Pa ja stvarno nešto sad ne znam, ali je stvarno ogroman prostor. Biće dovoljno, to sam te. Pa hiljade, ne znam sad da ne kažem nešto što je površno, vjerovatno ne hiljade, ali stotine vozila će moći da se parkiraju. Biće normalno naši ljudi koji će usmjeravati parking, da se ne parkira neko pa da pregradi ogroman prostor, dakle bit će i tu naši ljudi, bit će dole prema autoputu naši dežurni, da neko ne ide na autoput, da tu ne napravimo neku grešku. Bit će puno naših ljudi, mi već imamo, evo i to da kažemo, već danima imamo noćne čuvare na ovom prostoru, jer tu ima puno ovih kaseta, puno onoga što nekome zatreba, tako da i to radimo, eto, danima čuvamo, noćima čuvamo. Vidimo se sutra u 10.